To ti sve, nije Bog mi zavisno, ovo nije, ovo je rano. To je rano, mislim ovaj dio gore. Gore. Ovaj dio tudi, to. To treba da se skine ovako. To treba sve da dođe na svoje mjesto. Ti prima injekcije? Jesam, Nemoj više. Tablete sam ima neke celine. Niti. I sam bio primio sam injekciju zaštitnu. Znam. Tetanus. Ja. To je dobro. To treba svaki da prima. Ja počnem da ti skidam ovo. Ne mogu mljaka nikako šučak ovdje. Kad ti počne da ti skidam ovu kožicu, viš, ovo što ne treba da ostane tu. To. Već je počeo da radi mene. Kad ova korica ode, evo vidiš kako ide. Znači da će mnogo bolje. Znači malo može da ga peče večeras, ili tako? Ne. Neće? Ne. Nije on toliko nježan da od njega to peče. Jer ovaj melem poslije 20 minuta, kad ja namažem se najviše opekotinaš kod ovaj, najveća, prestane. Prestane bol, ne mogu misliti da prestane totalno. Onaj bol koji je, sad sam imala 2 slučaje. To obadi je žena glavu izgorela. Jedna klijentica